Hoće biti pisac, neće biti pisac i postade pisac naš kolega Branislav Janković. Kada neko napiše 3 knjige, a sve ozbiljne i sa dobrim kritikama, onda ne može da se kaže da se šalio kako bi malo pobegao od novinarstva. Vetrovi zla je treći roman Baneta Jankovića kojim se na sasvim nov način predstavlja čitalačkoj publici. O dinastiji Obrenović piše na svoj način spajajući činjenice i fikcije. I sasvim drugog ugla što bismo mi rekli. Treća po redu knjiga Bane, a ova se, koliko ja znam, razlikuje od prethodne dve. U čemu? Svaka knjiga se razlikuje od prethodne. Suštinski se razlikuje. Barem se ja trudim da tako bude. Mogu da kažem, recimo, da eksperimentišem sa stilovima, sa žanrovima i neko želi da bude prepoznatljiv u svom stilu. Ja želim da ne toliko prepoznatljiv koliko dobar. Tako da tražit ću dalje i komplikovat ću i dalje, eksperimentisat ću i dalje i četvrta će, kada bude izašla četvrta knjiga, onda ćeš mi reći, ova četvrta se razlikuje od prve tri, to sigurno, jer želim tako da bude. Ako nekad budem rešio baš ono da se držim nekog stila, ali čisto sam. Rekao si, želim da budem dobar. U čemu si bolji sada u odnosu na ranije? Pa, smatram da svaka naredna knjiga mora da bude bolja. I da bude zrelija i jako je teško, pogotovo ako su ti prve dve knjige ovaj dobre, jako je teško napisati bolju knjigu. Ako ne, onda se barem trudiš da bude približno tako dobra. Šta je sad dobra knjiga? Nekom jeste dobra, nekom nije. Ali recimo da je onaj bitan taj unutrašnji osjećaj koji ja imam kada sam završio knjigu, da je ona drugačija, da je, ne smem i neću da kažem da je bolje, jer to je kao da imaš 3 deteta i da kaže, e, ovo mi je dete bolje od ovih drugih i podjednako ih voliš u svakom slučaju. Ali recimo da je zrelija knjiga, da sam naučio da pišem i da je, ne znam, došlo vreme da kažem, ej, Branislave, ti jesi stvarno pisac. Tematika tvojih knjiga, svih knjiga napisanih je interesantna. Šta si sada izabrao? Opet istorija. Ja volim tu istoriju jer ona nepresušni je izvor i inspiracije i tema i likova. Sada sam kao temu za ubistvo kneza Miloša Obrenovića. Naravno, čovjek je umro u svojoj 80. godini, 1860. godine, međutim ja napisao da je ubijen. Ono što je jako interesantno je da sam skoro saznao od nekih istoričara da postoje indicije da je on zaista ubijen, da nije umro kao što smo učili u školi. Taj period, znamo svi, to je relativno novija srpska istorija, međutim, kada sam krenuo da istražujem i kada sam malo zagrebao po površini, onda sam vidio da postoje neke stvari kojima nas nisu učili u školi, da postoje neke tajne, da postoje neke zavere, pa sam našao tu milion preljuba, milion vanbračne dece. Obrenovići su bili interesantni jer su oni bili ljubavnici i umetnici. Bili su mecene mnogim umetnicima, roditelji mnogobrojnoj deci za koju se i ne zna. Tako da, za razliku od Karađorđevića, oni su imali tu neku umetničku notu. Verovatno su zato i završili tako kao što su završili. To je onaj novinarski nerv koji nemaju drugi pisci. Da zaviriš iza kulisa. Zamisli samo jednog dana kada se pojavi neki Bane Janković koji će pisati o današnjim događajima i današnjem životu i svemu onome što rade političari. Šta misliš koliko to može da bude zanimljivo? Ja mislim da uopšte neće biti zanimljivo, jer pisati o današnjim političarima nije zanimljivo, mislim da je to trošenje. Nije zanimljivo pisati novinarski, ali ono iza kulisa? Ma iza, šta ja znam, pa da, za jedno 100 godina možda će biti interesantno, sada nijekom slučaju nije interesantno. Ja recimo u knjizi sad ovoj Vetrovi zla pominjem i Đuru Jakšića kao, i to je baš istinita priča. On je u manastiru Vraćevšnica, pored Kragujevca, a tamo su i dalje neki njegovi portreti. Prvo je jedno vreme tamo je slikao, a inače u toj Vraćevšnici je grob baba, o Bože, majke Miloša Obrenovića, nije baba Ruža, baba Višnje, tamo je grob baba Višnje.
Tako da sam ispovezao, namestilo se nekako. To je baš bilo u to vreme koje obrađujem u knjizi, 1860. godina. U to vreme je baš Đure Jakšić bio tamo. Onda sam ubacio tu njegov portret devojku u plavom, ima razlog zbog čega. Kao što rekao, kao što si ti rekla, za 100 godina će neko pisati o možda o današnjim političarima, pa će staviti u roman nekog pisca ili slikara iz ovih vremena. Slušajući te, ne mogu da nađem kopču između ovoga što pričaš i naslova knjige Vetrovi zla. Zašto se tako zove? Ja, moj junak u jednoj rečenici, u jednom delu kaže, jedna rečenica glasi, ovde se i vetrovi svađaju. Ovo je takvo mesto, takvo vreme je od uvek bilo. A ono što je interesantno jeste da se ništa nije promenilo. Eto, koliko je to, 150 godina skoro, ne skoro, preko 150 godina, ništa se nije promenilo. Vlast je ostala ista, običnog čoveka niko ništa ne pita i tada su, kao i danas, na vlast dovođeni ljudi koje je dovodio ili Zapad ili Turska ili Rusija, da se ne lažemo. Taj Mihajlo Obrenović, njega su podržavali Rusi, ali ga nisu pomagali. Ali podržavali su ga jer je bio njihov faktor na Balkanu. Austro-Ugri ga zbog toga nisu voleli. Turska je imala svoje, Turska je čuvala Miloša Obrenovića u Beču dok je bio. Znači, sve si pomešali, isto kao i danas. Ako si hteo da budeš na vlasti, morao si da budeš dobar sa trenutnom strujom u Evropi koja je vladala. Kao i danas, da se ne lažemo. Odlično mi znamo kako se u malim zemljama postavljaju predsednici i članovi vlade i kako partije dolaze na vlast. Ono što je najgore je sad da je narod ostao isti, neprosvećen, nikoga ni za šta ne pita. Narod je uvek bio za to da rata ne bude i da imamo šta da jedemo. Ništa se nije promenilo. Je li ti bilo teško da dođeš do činjenica, materijala, podataka, koliko je to istraživačkog rada zahtevalo? S obzirom na to da sam radio kao novinar toliko godina, imam ljude, znam ljude koje treba da pitam. Znaš, već ono da u novinarstvu nije sramota ne znati nešto, ali je sramota ne znati nekog ko to zna. Tako da sam pronašao puno ljudi koji su mi pričali o tome, istoričara, čak sam i neke naslednike Obrenovića koji su sudski dokazali da su naslednici Obrenovića, s njima sam kontaktirao, dobio neke prepiske, neka pisma koja nikad nigde nisu objavljena, tako da sam spojio fikciju i stvarne činjenice, ispalo je kako ispalo, kažu ljudi dobro. Zašto je Bane Janković novinar postao Bane Janković književnik? Zato što je mnogo lepše biti književnik nego novinar. Mislim, ne mogu sad da pričam ništa loše o profesiji koja me, eto, da kažem tako, hranila 22 godine, ali recimo da je bilo vreme da probam nešto drugo. 22 godine je sasvim dovoljno, šta god radili, 22 godine je sasvim dovoljno vreme da završite to i da krenete sa nečim drugim. Osnovno, ja sam pisao još kao klinac, tako da je ovo nešto sasvim normalno. Je li teže pisati za novine ili za medije, bilo koje medije, ili za knjigu? Evo, ti sad radiš razgovor sa mnom, pa ćeš da se vratiš u redakciju, pa ćeš da napišeš neki tekst preko, pa ćeš da juriš montažera, pa ćeš da pregledavaš materijal, pa ćeš da se nerviraš ako nešto ne valja, pa ćeš da se nerviraš, ne možeš da nađeš montažera, nemaš pojma gde je, ono ti što da kuši, pa snimatelja, sve te stvari, a ja ću odavde otići na festival stripa gore i uživat ću. I šta misliš, šta je lepše? Kada sam te to pitala, mislila sam, odnosno pitanje se svodi na to, da li novinar, bilo koji novinar u bilo kom mediju, treba da bude i pismen, jer ti si postao pisac, postao si književnik. Svaki novinar ne postane književnik. Ne znam šta da ti odgovorim na to pitanje. Samim tim što si novinar, trebalo bi da budeš pismen. Rekao si trebalo bi. Da, to je normalno. Ja ne mogu da zamislim novinara koji nije pismen i koji ne zna svoj posao. Naravno, pretpostavljam šta stoji iza tvog pitanja, jeste, namnožilo se tih nekih novinarčića, kako bih ja nazvao, koji ne znaju ni gramatiku,
pravopis, ali znaš šta, s druge strane, u kakvoj državi živimo, zlatni su, stvarno zlatni su. Naši političari ne znaju da vode zemlju, pa ih niko ništa ovaj ne pita. Namnožilo se bane i književnika koji pišu, pa pronađu onoga ko će im štampati knjigu. Juče sam baš na temu toga kao da li ima previše pisaca, pošto je bio dan knjige, pa su me pitali, kažem, nema previše pisaca, ima previše političara, ima previše gluposti, ima previše loših stvari, ali u ovako maloj zemlji puno pisaca ipak dokazuje da smo mi pametan narod, da smo narod sa idejama, s talentima, tako da volim što ima puno pisaca. Da li smo svi pravi književnici ili nismo, procenit će tih 100 godina koje si pomenula. Kontaš već po glavi šta ćeš sledeće napisati, što će biti, kako sam ti ja razumela, bolje od ovoga o čemu sada mi pričamo? Pa Vetro iz glasa su zamišljeni kao trilogije. Znači, već sam počeo da pišem nastavak koji će izaći naredne godine. Biće to priča o niškim haremima. Postoji, malo ljudi zna da je bilo nekoliko harema u Nišu, sve do oslobođenja 1868. godine, i jako interesantan period. Mustafa Sabri Paša je tada bio glavni, imao je svoj harem, i bit će to jedna onako detektivsko-haremska priča, ubistva u haremu, i moj junak, moj detektiv iz romana Vetrovi iz zla, Jevrem Utvić, će ponovo biti u akciji. Dobar deo novinara se kad tad otisne u pisce. Ne poznajem pisca koji je postao novinar. Ko bi ga znao zašto je to tako? Možda zbog toga što novinarsko stvaralaštvo živi jedan dan, ponekad ni toliko. Književno znatno duže ili jako dugo, ako se zaista postane pisac. Slava na jednoj, slava i na drugoj strani, a para ni na jednoj.